Nisam znala da je podvodni svet tako lep. Nevjerovatno. Šta? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? O, gladnila sam. O, hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu. Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum, fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam, prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je fil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je.
Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, a je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super! Ćao, drugari! Samo nemojte reći da još niste čuli za igricu Multidosor. Ja obožavam suši i krofne. Igram tu igricu svaki dan. Pridruži mi se, bit će zabavno. Dakle, vaš novi zadatak je robot. Dobro, Miley. Sad ću ga napraviti. Treba će mi ova pomoranđa. Daje puno energije i snage. Sad ću je lepo iseći. Zatim limun i kiwi. Odlično mi ide. Mislim da će se unuci jako dopasti moj robot od voća. Prvo treba iscediti sok. Tako je. A zatim ću dodati želatin i promešati sve. A sada mogu sipati sok u kalup i napraviti žele bombone. Ostalo ih je samo ohladiti. Da, tako je. Sad ću ti pomoći. Nemoj, Quentine, pobrini se bolje za svoje jelo. Dobio sam jednu zanimljivu ideju. Imam u rancu puno slatkiša. Da, imam ovakvog robota. Sad ću ga ukrasiti čokoladom. Tako je. A ovo ću ostaviti sebi. I još malo. Eto, gledajte, završio sam. Bako, vidi šta sam napravio. Šta to šef radi? Ovaj detalj ide tu. Vidim da ste šokirani. A ja još nisam završio. Dodat ću par detalja od marcipana. Ovo su ruke. Ovo su oči. A ovo su nogice. Znate, odlučio sam da stavim još i srce. Uši i osmeh. To je to. Kako vam se sviđa? Ja mislim da je to savršeno. Nije loše. Bravo, šefe. Dakle, moje bombone su već spremne. Stavljam ih na tanjir i to je to. Wow, svaka vam čast. Prvo hoću da probam čokoladnog robota. Da. Obožavam čokoladu. Tu su svi moji omiljeni slatkiši. Hvala puno, brate. Baš mi se dopao tvoj poklon. Da, idemo dalje. Wow, žele bombone, baš su slatke. Ovo je pomoranđa, ovo. Kako je kiselo. Limun. Ne. Neću to više jesti. Dovoljno mi je bilo. Wow! Ovo je robot torta. Da! Ukus je divan. Sviđa mi se. Ali pobedio je Quentin. Čestitam, brate. Baš sam se trudio. Svaka mi čast. Dakle, spremite mi, molim vas, krofne. Dobro, mala. Treba sipati testo u aparat za krofne. Da, tako je. Odlično mi ide. Bako, a ja pravim šarene krofne od šarenog testa, pogledaj. Mislim da će se dopasti maloj. Izglede super. Da, tu su sve boje duge. To je to. Sada zatvaram i čekam. Stvar
Gde je naše crno testo? O, evo ga, svaka čast. Ja mislim da su najlepše krofne crne. Sad ćete se uveriti u to. O da, to je savršena boja. Pogledajte. O da, divno. A sad mi treba vatra. Baku, bu. Ajoj, nije mi dobro. Bako, jesi li u redu? Ma ne boj se, to Wednesday sprema svoje crne, užasne krofne. Wednesday, prestani da plašiš Baku. Ja nisam kriva što je tako nežna. Dakle, ispeći ću marshmallow. O da, savršeno. A sad ću ukrasiti krofne tečnim marshmallowom. To će biti kao paučina. Divno. Također ću dodati paukove kao ukras. Divno. Završila sam. Stvar, jel ti se sviđaju naše krofne? Da, i meni isto. Baci kocku. Pa dobro, a ja ću posuti krofne šećerom u prahu. To izgleda kao sneg. Divno, svaka mi čast. Ostalo je dodati voće. Lepota. Baka je završila. O, Bako, ispalo je super, svaka čast. Hvala, draga. Dakle, moje šarene krofne su također spremne. A sad ću dodati... Sve sam prosula. Ali tako i treba da bude. Super! Ja sam završila. Prijatno mala. Wow, kakva lepota. Jedva čekam da probam vaše ukusne krofne. Hoću da probam prvo ovu krofnu. O da, oduševljena sam. Svaka čast. Wow, ove krofne izgledaju jako dobro. Njam, njam, njam. Ukus je divan. A ove krofne izgledaju jezivo. Ali svakako ću ih probati. Wow, to zaista liči na paučinu. A kakav je ukus? Wednesday, ti si genije. Koga izabrati kao pobednika? Znam, pobedili su svi. Svaka čast. O da, pobedili smo, super. To? Spremite mi, molim vas, pastu sa škampima. Mnogo ih volim. Naravno, draga. Odličan zadatak. Znam jedan recept koji će vas oduševiti. Stvar, donesi mi sve sastojke iz crne kutije koju sam ti zabranila da otvaraš. Da, a vreme je da napravim kulinarsko remek delo. Nemojte me pitati od čega ću spremiti svoje špagete. To je strašna tajna koju vam nikad neću otkriti. Pa dobro. A reći ću vam nešto. Dodat ću sok od borovnice. A zatim staklene nudle. Samo nemojte nikome reći, to je tajna. Odlično. A vreme je da serviram svoju pastu. A ukrasit ću je hobotnicama. O, za malo da zaboravim. Hvala ti, stvar. Evo našeg sosa. Pogledajte kako divna boja. To je to. I ja sam završila. O, naježila sam se. Da, ja isto. Dobro, ja ću napraviti domaću pastu od brašna. To nije teško. Jao. Apči. Enid, pazi malo, nisi sama ovde. Ups, izvinjavam se.
Dobro, a sad je vreme da dodam jaje. Tako je. Ostalo je sve to promešati. Wow, odlično mi ide. Pogledajte kako veliko testo sam napravila. Sad ga treba podeliti na komade i obojiti u moje omiljene boje. Da, svaki komad će imati svoju boju. Divno! Sada mogu razvaljati testo i izeći ga. Obožavam da kuvam. To je tako zabavno. Odlično! Stavljam sve nudle da se kuvaju. I čekam. Svaka čast, unuko. A kako su moje špagete? Zamagljene su mi naočare. Ne vidim ništa. Gde su klješta? Da, treba staviti testo na tanjir dok se nije zalepilo za šerpu. Odlično! Konačno vidim sve. Za malo da zaboravim da prelijem sve kečapom. Ovako, a vidi moje nudle? Napravila sam jako lepu pastu. Dakle, moj ručak je spreman. Svaka čast, draga. Završili smo. Wow, svaka vam čast! Kako strašna pasta! To više liči na balet! Uj, neću da je probam! Bolje da probam ovu prelepu pastu sa kečapom. Da, izgleda divno! I ukus je super! Oduševljena sam! A sad ću probati ovu pastu! Wow, tu su latice od cveća! Da! Oduševljena sam! To je najbolje jelo! Oduševljena sam! Enid, ti si pobedila! Čestitam! To! Super! Tako sam se trudila! Uživaj, draga! Hoćete mi spremiti neki lep koktel, jeli? Naravno, mala! Imam šarene bombone za to. Od njih ću napraviti veoma ukusno i lepo piće. Dakle, treba ih samo istopiti fenom. Kako je moćan! Prokletstvo! Isključila sam ga. Dakle, istopit ću bombone, a zatim sipati ih u kalup. Evo mog kalupa. Svaka boja ide u odvojeni kalup. Tako je. Zatim žuta, ljubičasta i narančasta. Kakva lepota. A sada to sve treba zalediti. Uradit ću to uz pomoć spreja za smrzavanje. Da, završila sam. Kako hladno. Gledajte šta sam napravila. Ovakve lepe jestive čašice koje mogu napuniti sprajtom i šlagom. Dakle, prvo sipam sprajt u svaku čašicu. Tako je. A zatim dodajem šlag. Lepota. Bako, šta se dešava? Jesi li dobro? Celer mi nestaje u blender. Uspela sam. Dakle, zatvaram blender i uključujem. Napravit ću za svoju unuku najlepše piće od povrća i zelenila. To će biti i ukusno i zdravo. To je to. Fuj, bako, jesi sigurna da je to dobra ideja? Miriše užasno. Da, nemam komentar. Ja ću spremiti svoj omiljeni koktel od soka i žele očiju. Prvo ću ukrasiti čašu sirupom, a zatim ću sipati unutra gazirani sok. Tako je. I na kraju ostalo je dodati žele oči. To će biti ukras.
Hvala stvar. Super. Užas. Prijatno, mala. Wow, sve je tako zabavno. Probat ću prvo ovaj koktel. Wow, prelepo. O, kakva je to čaša? Jestiva, ozbiljno. Kiselo. Hitno treba popiti nešto slatko. Uj, kakav je to smrad. Odvratno. O, da, konačno. Kako prija. I žele oči su super. Oduševljena sam. A Wednesday pobedila. Čestitam. Konačno. To nije fair.